Dobar dan vam, dobri ljudi, nadam se da ste mi dobro. Evo mene i dalje na prelepom moru u Italiji, uživam. Vidite kako je Lignano. Naime, vidim videoklip koji sam izbacio juče. Mnogi su krenuli da brane gospodina predsjednika, kako je on toliko uradio tokoga dobroga za Srbiju, da je on napravio od Srbije zemlju koja napreduje. Treba da vidim kako se Beograd izgradio i sve to. Pravo ste vi, ali Srbija je jedina zemlja na Balkanu gde se keš koristi samo za kupovinu stanova, dok se hrana kupuje na minus i na kredit, na odloženo plaćanje, na čekove i tako dalje. Samo to da vam kažem, neću više ništa da govorim. Srbija je u stvari toliko napredna zemlja i toliko civilizovana da evo, pošto neki seru kažu brate, idi u Singapur, idi na Bahame, idi na Bali, sve sam ja to prošao. I verujte mi, ovde je najlepša energija, ovde je prelepo more. Gledajte vi samo kako je čisto to more. Gledajte vi kako je sve lepo ovde sređeno, kako je ovo lepo, kako su ljudi prijatni. I verujte mi, Italija je prelepa zemlja i najbliža je nama Balkancima. Naravno, Hrvatska, da ne kažem Makarska dole i sve to, koje ima prelepo more, možda jedno od najlepših mora, definitivno. Slovenija isto ima lepo more, doduše kamenje, ja nisam pristalica kamenja, ja se izvinjavam, ali jako lepo more, ko voli kamenito. Ima naravno i gde je lepa, u Pagu dole, gde je lepo more, isto ovako na ovaj fazon, ali opet kažem, ja volim Italiju, ali mi nije daleko odavde. Ukapirao sam da mi je ovo na 2 sata iz Klagenfurta, tako da, eto, zato sam ovde. Oni svi koji pričaju kako je ovo, jel te, proseravanje i tako dalje, ja sam ovo obezbedio, opet kažem, bez da se ikome pravdam, bez ikoga da sam zavukao, ukro, već svojim trudom i radom sam obezbedio sebi i svojoj supruzi da možemo da se odmorimo 2-3 dana, pa ću opet krenuti da radim, pa tako opet kad imam vremena dođem, nije mi daleko, opet kao što kažem, smeštaj nije skup, našli smo lep hotel sa 4 zvezdice, gde smo bukvalno platili 50 evra noćenje sa doručkom, plus imamo ležaljke ovde na plaži, potpuno besplatno, inače ležaljka jedna je 21 euro, da se plati 2 ležaljke suncobran, a mi smo dobili to u sklopu našega hotela. Tako da uglavnom bilo kako bilo, kažem, nalazim se tu, ne vidim baš puno ljudi da ima Srbije, pošto neki seru i pričaju, znaš, ti nemaš pojma, u Srbiji se dobro živi, dobro zarađuje. Morate samo da razumete jednu stvar. Ja prodana duša nikada nisam hteo da budem. Slobodno možete vi, koji ste pristalice Srpske napredne stranke, pozovite slobodno, imate narodnog poslanika Zdravka Mladenovića, pitajte ga ko je Benjak Ilija i pitajte ga, je li istina da ste mu vi nudili posao u opštini da radi, da održava mrežu i da radi u IT administraciji, to jest kao IT podrška u opštini Batočina, 2014. na 2015. godinu, kada su bili izbori, da li je istina da smo obećali to radno mesto, pa da je Ilija nije hteo da prihvati, nego je Ilija spakovao kofere i otišao u Nemačku. Toliko o tome koliko sam ja prodao se Vučiću i koliko sam ja hteo da budem Vučićeva vlast. Jednostavno, ja sam ušao zbog drugara, podržao ih u tome svemu i posle sam, kad sam ukapirao koji su ljudi ušli tu i kakav šljam od ljudi se približio Srpskoj naprednoj stranci u Batočini, ja sam rekao, doviđenja, prijatno, ne želim da budem celokupni igrač te cele vaše prevare i tako dalje, jer nisam takav čovek. Jer ja prvo, da bi bio u SNS-u, moram da mrzim sve druge nacije sem Srba, ja nisam to. Jer ono bukvalno što je Adolfi nekada radio sa Deutsche Drittes Reich, to bukvalno sada sprovodi Vučić nad svojim ljudima, gde samo Srbi su dobri, nebitno je Srbi odakle su, samo su Srbi dobri, svi drugi su problemi, Hrvati, Albanci i ne znam, Makedonci i ne znam, lupam još, Hrvati, svi su problem. Samo mi nismo nikome problem. Razumeš, to jednostavno, moraš da razumeš da se uvek ratovi vode zbog političara, nikada zbog naroda. I ja nikada nisam sreo čoveka koji mi je rekao, ti si Srbin, ti si đubre, ti si ološ, ne. Nego svi sednu sa mnom, pričaju, niko me nikada nije pitao za veru i za naciju, nećeš verovati, Ilija može biti i Makedonac, može biti i Grk, može biti i Hrvat, ima i Bosanaca i svakog raznih ljudi.
I brate, niko mi nije još rekao, čekaj, čoveče, ti si Srbija, neću da pričam s tom. Ne, nego sam uvek naišao na jako lepu čast, gostoprimstvo, domaćinstvo, gdje ljudi pokažu svoju tradiciju, dođi Bujrum, pojedi nešto, popije, bio u Sarajevo, oni si, joj brate, nemoj da ideš u Sarajevo, ti si Srbin, kad čuješ da si Šumadija, misliš da si četnik, ovo ono. Ja otišao, uđem u pekaru, selam aleikum, aleikum selam, rekao može, jedan burek, kaže može naravno. Uzme čovek, spremi je lepo burek, uzmem burek, čovječe, pojedem ćevape, šta god. Bujrum, nema problema, nikakvih. Odem u Hrvatsku, koliko puta sam bio, gde god da sam stratio, kupio nešto, može jedno pivo, može, nikakav problem nije. Brate, u Slavonskom Brodu dok sam pre odlazio često u Bosnu, u Brod, odem u Bosnu, odem u Slavonski Brod, tamo se kupam na bazenima i sve ostalo, nikada, nigde nisam imao problema, nosim, kao što vidite i sada, ja se ne hvalim, to je moja intimna stvar, i uvek nosim svoj krst sa sobom, svako ima, ja kažem, svoj krst, tako ja bar kažem, nebitno je, to se ne odnosi na veru i na naciju, svako nosi svoj krst, mislim kao teret koji je Isus Hristos poneo za nas, kao ljude i tako da ono, ja nosim svoje, nikoga ne bodem u oči, nikome ne smetam i gledam ono što je moje da bude samo moje, ne zanima me ništa drugo. Tako da ono, eto, uživanje, to što drugi osuđuju i pitaju, pišu mi isto kako sam debeo, ružan, da se pogledam u ogledalo. Šta je mislite za čoveka koji je 183 cm visok i koji ima 110 kg? Ja baš nešto toliko i nisam debeo, pošto sam aktivan sad, krenuo sam opet u Klagenfurtu, Dominik Raab se zove klub MMA, da treniram ponovo i aktivirao sam se u fitnessu i sve ostalo, tako da ono, možda ja sam i ružan i debeo, nismo svi savršeni i lepi kao vi, mora neko da bude i ružan i debeo, iako se ja ne osvrćem na sve to, ja gledam to sve sa ljubavlju. Ako je neko gojazan, on ima sigurno problem neki zato što je gojazan. Neko je možda bolestan, ima problema sa štitnom žlezdom, neko ima problema sa hormonima, neko sa dijabetesom. I ne možeš ti tako te ljude da gledaš da su svi oni, đubrad, stoka, olor, zato što su gojazni i tako dalje. To je meni potpuno nenormalno razmišljanje. Ali dobro, bar sad vidim da ovi Vučićevi SNS botovi dobro prate moj rad i da prate sve ono šta se dešava. Možete da se udružite zajedno sa Draganom Jovučićevićem, jer taj čovek nije svestan šta će mu se desiti kada se bude završilo sve ovo i kada Vučić bude smenjen za vlasti. U Crnoj Gori su zabranili Informer, ali tog čoveka ne samo da će zabrane na Balkanu, nego tako će da svira u ćorci, zbog izazivanja opšte panike, zbog haosa, zbog svega. Da taj čovek nije svestan šta ga očekuje. Ja da sam na njegovom mestu, ja bi već sada tražio mesto gdje će se iseliti iz Srbije, jer toliko sam zla načinio kako bi sačuvao Vučkovu vlast i kako bi sačuvao Vučkovu guzicu, da bukvalno trebam da se zapitam zašto je meni sve ovo trebalo. Imaš familiju, imaš decu koja žive u toj Srbiji, bukvalno treba da se zapitaš zašto ti je ovo sve trebalo i da sam razmišljaš svojom glavom da vlast se menja i neće oni doživotno biti na vlasti. Oni su već 13 godina, 14 godina na vlasti i kad tad moraju otići, a kad odu, kukala ti majka šta će biti. To je isto tako i sa Vučićevim ljudima, zato oni ne smiju da puste da propadne im vlast i da Vučić padne sa vlasti, jer ako Vučić padne sa vlasti, ode celokupna priča, svi će morati krivično da odgovaraju, a već polako svesni su svi, više nego dovoljno, da će odgovarati krivično, jer sve što su do sad radili polako izlazi na videlo. I svakoga dana se još više gomilaju stvari, još više se vidi koliko je to fuša, koliko je malverzacije, koliko je korupcije, koliko je krađe i tako dalje, tako dalje. Tako da eto, pozdrav iz ove prelepe Italije, kako neki kažu smrdljive, jeste. Vidite samo kako lepo, vidite kako ljudi živaju. Baš onako smrdljiva i prljava, bukvalno kao da si na Miami Beachu. U nekom tom stilu je celokupna plaža. Uglavnom, pozdrav iz prelepe Italije, pozdrav svim dobrim ljudima, voli vas i ljubi vaš Ilija. Odo da uživam sa svojim suprugom, pa eto, vidimo se i gledamo u novom videoklipu. Srdačan pozdrav svima vama. Ćao!